To mislim o referendumu. Evo, dragi gledalci, vidjeli ste, Srđan Nogo je razbio glasačku kutiju. Sad ćemo vidjeti i razlog zašto je uradio. Šta se sad desilo? No, dobar dan svima i veliki pozdrav. Znači, ovo je što ja mislim o referendumu koji se sprovodi danas. Znači, referendum koji se ne sprovodi na teritoriji Kosova i Metohije, čime se praktično priznaje nezavisnost Kosova i Metohije, i ovo je svako trebao da uradi. I to je moj odgovor na sve ove koji hoće da menje ustav. Znači, ne sprovodite ga na celoj teritoriji Srbije, sram vas bilo, bitanje izdajničke, sram bilo Aleksandra Vučića i ove sve koji su učestvovali u organizaciji ovog referenduma, sram bilo sve one koji su pozivali da se izađe na ovaj referendum, sram bilo sve one koji su bojkotovali ovaj referendum. Bruka i sramota, znači nema ga na celoj teritoriji Srbije, e ovo vam je sada, pa sprovodite. Ovo je moj lični politički čin, znači da razbijem glasačku kutiju i prekinem glasanje na ovom izbornom mestu, znači 35, na opštini Savski Venac. I sad zamislite situaciju da smo svi mi koji smo protiv promene ustava, znači da je bilo 8.500 spremnih ljudi i da smo uradili ovo što smo uradili. Kakve više krađe, referendumi i izbori kad Aleksandar Vučić bi onda morao da zna da ima 8.500 ljudi spremnih da se bori za Srbiju. Znači da ne dozvoli da prođe ova krađa. Vidimo koja je mala izlaznost, on je namestio, bit će izlaznost 20-25%, odnosno 22-25% na ovome referendumu. Proći će ubedljivo rezultat da, svi su onda zadovoljni, zadovoljna i bojkot opozicije i Đilas, jer će moći da kaže da dobar deo ljudi nije izašao zadovoljan, Aleksandar Vučić, Evropska unija, ubedljivo je prošlo da, zadovoljni ovi koji su pozivali na ne, dobili su mrvicu od tih 20-25% izašli, dobit će 20% da je kao za ne, to su vaše glasovi za 3. april, tako će oni to da predstavljaju, Vuci, Siti, Ovce na broju, svi zajedno učestvuju izde. Znači, celokupna politička scena zajedno učestvuje u izdaji, to su jedni kukavice i foliranti koji samo gledaju kako bi se ubacili, znači, što bolje neke funkcije državne na državne jasle i da kradu. Znači, to je apsolutno suština svega ovoga. Znači, ljudi, verujte, koji god rezultat da se saopšti, niko u Srbiji nije glasao da. 5% sudija, tužilaca, njihovih članova familije i to onih najbližih, ne dalja rodbina. I ljudi koji imaju pare pa mogu da kupe presude su za da. 95% ljudi je nezadovoljno pravosuđem i oni su svi za ne. Znači, šuri. Za ne. Kako? Šuri, ja. Ma polako, kad dođe policija, čekamo ja policiju. A šako mi uzmu video... A, da ti ne uzmu video materijal, dobro. Da snimimo makar, da uploadamo. Da snimimo makar i da uploadujemo. Pa dobro, možeš ti da snimiš hapšenje. Nije nikakav problem. Ti si novina. Mogu i novi da snimim, nego da pođem. Završio bih onda ovo obraćanje što se tiče referenduma. Zašto su ovi koji su pozivali na ne? Zašto nisu rekli da nisu pokrili biračka mesta? Zašto nisu rekli da nisu pokrili biračka mesta? Znači, nemaju kontrolore, evo i ti si radio emisije iz Obrenovca i Lazarevca, danas vidiš da nisu pokrivena biračka mesta. Samo je zdrava Srba je, svano, to je on. Dobro, možda negdje u nekoj opštini, ne lažemo da su svi foliranti u tome uključeni. Znači, ali ovi ostali su jako loše radili. Opozicija po zakonu nije dobila sva biračka mesta. Drugo, ovde sada većina ljudi koja je glasala je van biračkog mesta prema COVID uputstvu. Ako tobožnja opozicija, ona koja je pila vino, ako vi mislite da su zavetnici Srpska radikalna stranka, Dveri, Dosta je bilo, Zdrava Srbija i ostali opozicija, svaka čast. Ja ne mislim, ali nema veze, oni se tako zovu. Ako misle da će oni da im sačuvaju kutije, što ne kažu da nisu mogli da pošalju nikoga na glasanje van biračkog mesta prema COVID uputstvu. Prema COVID uputstvu nisu mogli da pošalju nikoga za glasanje van biračkog mesta. Znate, i ko kontroliše kako će ti ljudi da glasaju? Neka bude na 8.500 mesta samo po 30 glasova, to je 240.000 glasova. Ljudi, o čemu vi pričate? Znači, ko kontroliše to? Da je pritom nezakonito stavljeno da ne sme glasač da ima kontakta sa glasačkim materijalom. Znači, treće lice za njega glasa, on ne sme da pipne glasački materijal. Ne sme da dodirne glasački materijal. To je u Americi isto bilo primenjeno zbog korone na izborima gde je Biden pokrao Trumpa i sud je nedavno presudom ukinuo takvu odredbu jer ne može treće lice za vas da preuzima glasački materijal. E to kod nas su sada nametnuli pravilo, niko nije rekao ni reč protiv toga. Već ja sad vidim kako idu i skupljaju tobože neke nepravilnosti koje su bile, pa ćemo se žaliti. Kome se žaliti? Upravnom sudu. Sudu koji, znači, ima direktni interes da ovaj referendum prođe. Na šta to liči? Znači, taj sud mislite da će da donese odluku da poništi ovaj referendum? Pa naravno da neće, morao bi biti poništen. Liči na krađu i na pljačku i na otimačinu.
Pa naravno da je... Eto na šta liči. Krađa i otimačina i pljačka. Znači, eto na šta liči. Ele. Šta, ovo pravosuđe ovako kako je bilo, nije valjalo, pa zbog koga nije valjalo? Pa zbog njih nije valjalo. Zbog njih nije valjalo. I sad ko će da ga unaprede, a? Pa, nas 11, pa da li si normalan? Pa mi čekamo 15 godina... 11, nema ja. 11 godina, preko 10. Sa opštinom se sudimo, opština knjiži koga hoće na našim petari, RGZ, na dedinju ovde. RGZ, katastra, na dedinju. I ovaj, aj sud im pomaže isto, sud donosi presudu korištenih bespravno useljenih u barakama i mi nikakva prava nemamo i sad te sudije treba da ostanu do penzije, da dalje... I da biraju svoje decu, svoje švalerke, svoje žene za nove sudije i na nove tužioce. Ljudi, vidjeli smo danas, Novak Đoković je proteran iako je uradio sve iz Australije. To vam je pravosuđe. Sad ćete imati od sutra isto tako pravosuđe u Srbiji. Znači, bogovi koji neće nikome odgovarati. Ovde niko nije, bez obzira dalje za vlast, za opoziciju, da li izlazi na izbore, ne izlazi na izbore, dalje apolitičan, niko nije za ovo pravosuđe. O čemu mi pričamo? Jesmo mi nosioci suverenosti? Pa ovo je protivustavna promena Ustava. Član 2 kaže da je narod nosilac suverenosti. Ako narod ne bira i ne kontroliše sudije, kako onda on ne kontroliše celu granu vlasti, a on je nosilac suverenosti? Na što ovo liči? Znači, ovo je unapred napisan referendum. Zna se ko stoji iza ovoga. Videli se saopštenje ambasade Kvinte. U petak su izdale saopštenje. Velika Britanija, Sjedinjene Američke Države, Francuska, Italija, Nemačka i Evropska unija. Izdale su saopštenje, pohvalile ovaj referendum, jer je to njihov interes. Pre 25 godina su započeli kada su šefovi CIA ovde dolazili i vršili instruktaže i 25 godina traje proces kako oni trebaju da preuzmu naše pravosuđe. Za ovih 25 godina kako se biraju sudije, da znaju engleski jezik, da su prošli kurseve USAID američke ambasade i Ministarstva pravde Amerike, da su bili na studijskom putovanju u Americi. Tako se biraju i tako napreduju. I sada će taj sistem da zaokruže. I kriminalci će sada sami sebe da biraju. Kako narod da priđe pravdi? Nemojte da se čudite, od sutra, pa mi već imamo zakon o sprečavanju zaraznih bolesti, znači po kome mogu da nam izvrše obaveznu vakcinaciju. Ovaj sud sada će naređivati da se obavezno vakcinišemo. Oduzimaće nam decu, kao što nam i sada oduzimaju decu. Koliko hiljada dece oduze ovaj sud? Koliko hiljada nekretnina je oduzeto u sudskim postupcima i sprovedena izvršenja od strane javnih izvršitelja na osnovu sudskih odluka? Ko je zadovoljan ovim pravosuđem? Kako je moguće da u Srbiji caruje 30 godina kriminal, korupcija, sve gore i gore, a pravosuđe je za to nadležno, tužilaštvo i sud. Zato niko nije odgovarao, zato niko nije procesuiran. Čemu mi možemo da se nadamo? Kako možemo da ih razrešimo posle ovog referenduma? Pa možemo samo kao Batri Đuković. Kad je ušao u sud i rekao sad ću ja vama da sudim i ubio jednog ranije drugog sudiju. Kao baka Coka, koja je morala da uzme pravdu u svoje ruke. Tome samo možemo da se nadamo. Jer ovaj referendum je pokraden. Jer niko nije izašao, ni jedan naprednjak, ne samo Đuka Bizo, nego bilo koji drugi nije izašao da glasa da. Znači, ovo je sve nameštaljka i prevara, svi trebaju da učestvuju u prevari. Evo, to ja mislim o njihovom referendumu i zato sam razbio kutiju. Neka makar na jednom mestu neće da se sprovede taj referendum, neka ga ponove, neka rade šta hoće, a zamislite da smo bili odlučni i da smo, ako ništa, prvo umesto ne, pozivali da se referendum otkaže. 20 miliona evra nas košta današnji dan, a za dva meseca imaju izbori, gde bi svaka opoziciona lista imala po dva kontrolora na biračkom mestu, gde bi moglo da se organizuje čuvanje biračkog materijala. Makar formalno bi moglo. Sada ne može ni formalno. Zašto ćute što nisu rekli da nisu pokrili biračka mesta? Da ne mogu da izvrše kontrolu. Nego svi prepuštaju, ne smije niko da se zamere Evropskoj uniji, Americi i globalistima. Prepuštaju im naše pravosuđe, prepuštaju im glavnu vlasti. Zato što su svi upakovani u fioke. Svi imaju putera na glavi svoj kriminal, pa ne smije da im Zagorka izvadi slučajno i pokrene postupak. Zato se niko pravosuđe ne zamera, je li tako? Ja sam znači svesno danas ušao iz političkog performansa zato što nemate gde da čujete. Kad sam ja mogao da se pojavim na nekoj televiziji da pričam o referendumu? Kad ste čuli debatu za referendum? U 2/3 građana ne zna da je referendum. I oni koji su čuli nemaju pojma o čemu se glasa. Sezona odmora, dečijih raspusta, koliko je ljudi van mesta prebivališta nije moglo da glasa. Zato je tako mala izlazna, zato ima svima i trebalo ovako da ga proguraju. Bruka i sramota i sad treba da ćutimo. Stalno da trčimo izgubljene bitke, da budemo defetisti. Ne, treba da bre, ne igramo onu ulogu koju su nam namenili da ih pobedimo. Na kraju se je konačan rezultat bitan. Znači, ovo je moj lični čin, ja sam uradio što sam mogao da uradim. Nažalost, da je bilo više ljudi, ne bi se referendum održao. Ali niko, nijedan novinar, javna ličnost, intelektualac, da ne govorimo o političkim organizacijama, političkim partijama ili raznim grupama koji sebe nazivaju patriotski, antiglobalistički i ostalo, niko nije hteo da se spreči referendum. Niko. E zato ćemo od sutra, od 17. bit će nam odeta grana vlasti i morate da shvatite. Znači, mi smo okupirana zemlja. Okupacija se ne ruši. Izborima i referendumima.
Znači, niko nikad nije u Srbiji došao na vlast izborima i referendumima, zna se šta je narod na ulici i močuga, jer močuga je najjača u rukama naroda. Od naroda niko nije jači. I mi treba da ogolimo okupaciju i da nam bude svima jasno šta je ovo. Hvala. Hvala.